Ćao, dobrodošli nazad na moj kanal i hvala vam puno što gledate. Prvenstveno želim da vam se izvinim. Dakle, ne znam kojim rečima da vam opišem koliko mi je žao što nemam vremena da snimam. Dakle, stvarno sam u gužvi, stvarno radim po ceo dan. Eto, danas imam samo popodne posla, tako da sam odvojila vremena da vam snimim jedan brzinski Q&A. Dakle, to su ona pitanja koje ste vi meni postavljali ispod onog videa. Pravo da vam kažem, izdvojila sam samo, sad ću da vam kažem koliko pitanja. 22 pitanja sam izdvojila, znači oni su na ovom papiru. Razlog tome jeste što sam, neka pitanja su se ponavljala i ja sam na ta pitanja već odgovarala, tako da izdvojila sam ova koja su onako nova i na koja nisam do sada odgovarala, tako da ako želite da čujete odgovore na vaše pitanja, ostanite da gledate. Evo ovako, prvo pitanje je koliko dugo se baviš šminkanjem. Na to pitanje sam već odgovarala u onom prethodnom videu, ali sada ću tamo odgovorim. Dakle, onako godinu i po dana se bavim baš aktivno, a znači možda 2,5 do 3 godine pasivno. Drugo pitanje, kako si došla na ideju da snimaš za YouTube? Imala sam jednu omiljenu YouTuberku, ona je to radila iz hobija, sada i ona nema vremena zbog posla to da radi, zato što ima baš mnogo posla, tako da sada je to onako bacila u drugi plan, ali nekako mislim da je ona prva koju sam ja počela onako baš da gledam i da pratim, u pitanju Ana Minić. I njeni videi su mi onako baš bili inspirativni za moj rad, tako da onako ona mi je baš najomiljenija, ali to ću pričati kasnije. Dakle, nekako jako mi se sviđa da dijelim sa vama neke svoje kako privatne momente u vlogovima, tako i vezano za posao što se tiče šminke, tutoriale i tako to. Jako volim to da radim, ne radim to za novac. Dakle, radim iz hobija, tako da obožavam YouTube i žao mi je što nemam više vremena, tako da ono, nadam se da ćete imati razumevanja za mene. Idemo dalje, pitanje broj 3, koliko imaš godina? Imam 30 godina. Četvrto pitanje, koji ti je omiljeni tip videa? Vlogove obožavam da snimam, kao i holove, dakle holovi su mi onako baš super. Pa, te dve vrste onako su mi baš omiljene. Opiši svoj kanal u dve reči. Pa, šta znam, zanimljiv i kreativan. Omiljena marka šminke. E sad, ovo je jako teško pitanje. Stvarno, nemam baš ono omiljenu marku. Imam dosta nekih brendova koje baš volim. Volim MAC, kao i mislim ceo svet. Volim Makeup Revolution, volim Too Faced, volim NYX, mislim, kako da NYX ne spomenem. Pa šta znam, to su mi nekako onako, oni su mi se izdvojili. Omiljena četkica za šminkanje, pa nekako su mi najomiljenije Kaline i Real Techniques. Njih onako, kad šminkam, baš najviše koristim. Imam od Real Techniques-a, imam i za lice i za oči, isto i od Kale, tako da ono, baš volim da koristim. Farbaš li si i koliko često? Pa ovako, ja izlačim pramenove, a farbam se na 3 meseca, to jest stavljam preliv na 3 meseca, na 6 meseci izlačim pramenove. Gde živiš? U Beogradu. Koji puder preporučuješ za suvu kožu? Pa znate kako, za suvu kožu bi najbolje bilo koristiti nešto onako blago, hidrantno. Šta znam, od jeftinijih biste mogli da uzmete True Match od L'Oreala, a od skupljih Chanel. Koji ti je najbolji njud ruž? Pa, onako imam više nekih njud koji su mi baš omiljeni.
NYX ima tečne ruževe, lip lingerie, ima 3-4 nude nijanse koje su mi vrh. I MAC ima nude ruž koji je savršen. Preporuka za mat roze nude ruž. Aura ima fenomenalan roze nude ruž, isto je takođe mat. Mislim da je 701 je oznaka, znači ruž je fenomenalan. Moja drugarica ga koristi, oduševljena je njime, mislim, šta da vam kažem, kad je potrošila tipa za mesec, dva ruž, koji, mislim, ono, ko od nas potroši ceo ruž. Tako da, baš je fenomenalno, onako, super je. Da li imaš salon ili šminkaš na terenu? Nemam salon, radim trenutno u jednom salonu, tamo imamo opciju i šminkanja. U suštini, ja radim na terenu, dolazim na kućnu adresu za šminkanje, to mi nekako trenutno najviše odgovara, tako da, to je to. Koliko ti vremena treba da nabaviš, koliko ti je vremena trebalo da nabaviš sav materijal za rad? Pa ja kad sam završila prvobitno kurs, nisam bila u mogućnosti da kupim sve, tako da prošle možda neke dve godine od momenta kada sam ja završila kurs i onda sam nekako prikupila novca da kupim ono što mi je najpotrebnije za rad. Nakon toga sam upisala i školu šminkanja, tako da ono, sve je došlo jedno po jedno. Kako ne odustati od toga? To je bilo zajedno, znači koliko ti je trebalo da prikupiš sav materijal za rad i kako ne odustati. Pa, lako je odustati. Jako je teško biti istrajan u nečemu. Pravo da vam kažem, ja to toliko volim i stvarno nisam htjela da odustanem. Dakle, ako tad prvobitno nisam bila u mogućnosti da nešto kupim i da počnem da radim, trudila sam se da zaradim, to jest da nađem drugi posao i da radim, da bih zaradila da kupim šminku. I stvarno je bilo teško, ali stvarno sam bila istrajna u tome i drago mi je što je tako i što sam uspela. I svima bih vam preporučila, dakle, ako vam je to želja, ako vam je želja da se bavite šminkom, dakle, stvarno budite istrajni, stvarno treba puno ulaganja, novca, truda, svega, ali stvarno se isplati na kraju, ko to voli da radi, mislim, stvarno bih vam preporučila da budete istrajni u tome. Omiljeni youtuber ili youtuberka. Pa znate kako, obožavam Dejanu Erić, dakle nju baš volim da gledam. Anu Tukec, Anu Minić, od inostranih mi je Huda Beauty vrh, Huda Katan i Desi Perkins, znači one su mi dve nekako onako baš super. Koju farbu koristiš? Ovo plavo što imam na krajevima, to je ova, jo gospode bože, Alter Ego 11/13. Ima da se kupi u Uniteku na Dušanovcu i košta oko 500 dinara. Nisam sigurna, ali vam ima 100 grama farba, tako da imate za nekoliko puta. Pogotovo ako stavljate preliv kao ja, tako da imate za više puta. Preporuka za tamni ruž. Tamni ruž koji ja obožavam je NYX-ov tečni mat ruž Copenhagen. Međutim, oni imaju i ruž u boji, to jest nijansa se zove Transilvanija. On je isto fenomenalan, dakle oni su onako baš super, tako da bih vam preporučila njih. Kako najbolje sakriti podočnjake? Pa znate kako, imate onu paletu sa korektorima u boji. Dakle, ako su vam tamni kolutovi, najbolje bi bilo žute korektore da koristite, kao i žute praškaste ili banana, recimo puder, on savršeno prekriva. Ali ako imate neke ljubičaste, onda bi vam najbolje bilo da uzmete narandžasti korektor, da stavljate narandžasti, pa onda posle toga da stavljate običan korektor da prekrijete preko i to će vam onako baš sve prekriti. Da li imaš decu? Ne. Ko ti je inspiracija za YouTube? Kao što sam već rekla na početku, Ana Minić mi je nekako bila onako baš najveća inspiracija. Nekako mi se strašno svidjelo kako ona to radi. Svidjeli su mi se njeni tutoriali, njeni vlogovi. Stvarno je bila fenomenalna.
Znači, devojka za svaku preporuku. Znam da sada nema vremena zato što ima i školu šminkanja, a i šminka ovaj, za neke svečanosti, tako da baš mi je žao zbog toga, obožavala sam da je gledam, stvarno su i videi fenomenalni. I omiljeni komad odeće, pa najomiljeni komad odeće su mi dve stvari, a to su farmerice, dakle obožavam farmerice, pogotovo one ripped jeans, dakle pocepane, i obožavam haljinice, dakle klasične haljinice, lepršave, to stvarno obožavam. Dakle, to je to bilo, znači tih 22 pitanja, nadam se da sam onako ispunila vaše očekivanja. Postavljali ste mi u više navrata pitanja kada ću da izbacim ovaj video, kada, kada, kada. Baš mi je žao što me nije bilo tako dugo, ali verujte mi, stvarno imam opravdanje. Radim po ceo dan, vikendom imam šminkanja i stvarno sam onako baš prezauzeta. Dakle, nemam vremena ni za prijatelje, ni za porodicu, ni za koga. Baš mi je žao zbog toga. Želim da vam se izvinim, ljubim vas puno. Obožavam vas, drago mi je što vas ima stalno sve više i više. Ostavite komentar, napišite mi nešto ako želite nešto novo da uvedem, neki nov, to jest neku novu vrstu videa da snimim, molim vas, napomenite mi to, ja ću to da ispoštujem. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!